Marija, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima. Lepo si rekla, jubilej kojim može da se podiči retko koja škola u Srbiji, malo njih, da tako kažem. Donekle sam ponosan što smo, eto, i Daniel Kopi i ja pre 40-ta godina, ajde da ne otkrivam, išli u ovu školu i evo evociram uspomene sa direktorom kako je to bilo nekada, kako je danas. U svakom slučaju, direktor Tugomir Cvetković je sa nama. Direktore, dobro jutro i hvala što govorite za našu televiziju. Dobro jutro vama i našim svim gledalcima. Hvala što ste došli. Eto, 205 godine, jedan mali jubilej, kao što ste vi rekli, retko ko može u Srbiji da se podiči takvom tradicijom obrazovanja kao mi Piroćanci. To moramo stalno da imamo na umu i da to čuvamo, negujemo i da razvijamo, stalno sve više i više, da ostavljamo uvek nešto bolje našim pokolenjima i da to traje dok bude sveta. Pratimo razvoj iz godinu u godinu, napredak ove škole i taman kad pomislimo da znamo sve, eto, dogodi se nešto kao epidemija koronavirusa, pa ovaj lep jubilej 205 godina, ipak morate nešto skromnije da obeležite, moraju da se poštuju te mere bezbednosti, ipak je zdravlje dece, dece zaposlenih svih nas na prvo mesto. Pa samo da vam kažem, mi smo narod koji je jako, jako istrajan i spreman na sve nedaće. Eto, i ova pošast koja nas je zadesila, moramo da živimo sa njom, moramo da je pobedimo, moramo da sačuvamo zdravlje. Je na prvom mestu i u skladu sa situacijom mi ćemo da obeležimo dan škole na jedan prigodan način, zabavan, ali izostaće tu neke aktivnosti koje zahtevaju okupljanja, bliže, više ljudi. Mi ćemo to ovog puta da preskočimo, kao nećemo imati akademiju, nećemo imati naš tradicionalni skup Vukoslavlje i Vukolend, neće biti svečane večere. To su neke aktivnosti koje su ipak masovnije, jeste da su jako, jako interesantne i drage nama, ali bit će vremena, nadam se. Sad smo organizovali više takmičenja, takmičenja izradi likovnih, literalnih radova, tematski del časovi na biologiji, stranim jezicima, organizovali smo takmičenje iz matematike, izostala su takmičenja iz sportskih aktivnosti, ipak su to aktivnosti gde su više dece na jednom prostoru, manje. Imaćemo kviz koji je zabavnog karaktera, multidisciplinaran iz svih predmeta, bit će tu 3-4 grupa, učenici 6., 7. i 8. razreda. U subotu ćemo podeliti nagrade najuspešnijim učenicima i nastavnicima, takođe po grupama zbog distance i broja ograničena koji je propisan od strane kriznog štaba i zdravstvene organizacije. Imaćemo ispraćaj penzionera. Ove godine njih petoro odlazi u penziju, zahvalit ćemo se skromnim poklonom. Tako da, nadam se da će sve biti u redu i eto, ja bih iskoristio ovu priliku da pozdravim sve ljude, institucije, organizacije, da se zahvalim lokalnom samoupravi na svima njima na podršci koju nam daju i koju pružaju. Nadam se da ih nismo izneverili rezultatima i sigurno nećemo i dalje ćemo da promovišemo znanje i Pirot u Srbiji i van Srbije, ali eto, ovog puta nismo u situaciji da se zajedno družimo sa njima, poslali smo im čestitke u znak zahvalnosti i njima, a i našim penzionerima se zahvaljujemo na podršci. Eto, nećemo ovog puta biti zajedno, ali mislimo na njih, volimo ih i nadamo se i dalje dobri saradnji. To je najvažnije. Ne možemo sad da uhvatimo, ali mi ćemo se popeti, poštovani gledoci, spojili ste lepo s korisnim, u sklopu toga su deca ukrašavala svoju školu. Meni je ideja zaista sjajna i verujem da su te dečije rukotvorine fenomenalne.
Pa, tako je. Mlađi razredi su zaduženi za tu vrstu aktivnosti. Oni su to brižljivo planirali sa svojim učiteljima. Prvi razred, drugi razred ukrašavaju školski prostor, obilaze grad, beleže neke znamenitosti. Juče su bile aktivnosti u školi, crtali su i slikavali dvorište. Školske prostorije su uređene u skladu sa tradicijom u doba Vuka. Imat ćete prilike da vidite, kažem vam, u istorijnim udeljenjima također će biti obeleženo na prigodan način dan škole. Na kraju svih tih aktivnosti planiramo jednu izradu filma, to će biti tokom sljedeće nedelje završen film, bit će stavljen na Facebook stranici škole, a imat ćete priliku, dostavit ćemo i vama medijima, eto da imate, nadam se da će to biti jedan dobar film. I na kraju ovog razgovora da kažemo da uz ovu sjajnu prošlost, 205 godina zaista nije malo, više od dva veka, zagledani ste u budućnost, razgovaramo ovde, već postoje neke ideje o novim projektima, nadamo se da će ova pošast proći, da decu, njihove nastavnike čekaju takmičenja, da se svi zajedno radujemo novim uspesima i novom rastu ove škole. Svakako, u priči koju smo razgovarali pre intervjua, vi ste rekli kako je škola izgledala nekad, eto, mi smo ponosni kako izgleda sad, moramo da planiramo kako će izgledati i nadalje. Ja verujem da ćemo smoći snage i sredstva zajedno svi Piroćanci na čelu sa lokalnom samoupravom i gradonačelnikom da i školu u Karadžić u neko buduće vreme rekonstruišemo, jer dosta toga je uloženo, nadam se da ćemo naći mogućnosti da nastavimo sa tim ulaganjem i modernizovanjem škole i obrazovanja uopšte. A još bih hteo da se zahvalim celom kolektivu i svim roditeljima i deci na odgovornosti u ovoj situaciji, na dodatnim naporima koji ulažu svi da bi mogli da funkcionišemo u ovim uslovima i nadam se da ćemo svi biti do kraja odgovorni da izađemo iz ovoga kao pobednici, da ne bi zatvarali škole. Apelujem opet na sve da se držimo uputstva zbog ličnog zdravlja i zdravlja najdražih i eto, čestitam svima dan škole i poruka je da moramo da izdržimo, pobedit ćemo. Lepa poruka za kraj, ja zaista moram da se složim sa direktorom, čestitke u ime televizije, u ime svih naših gledalaca, a mi sada stavljamo maske, Daniel Kop i ja idemo da zabeležimo šta su deca uradila. Marija, toliko za ovo jutro iz dvorišta osnovne škole Vuk Karadžić.